nekako pokušavam da uđem u ovu priču i da počnem da vam pletem današnje izdanje emisije Komparativa. Prva rubrika, onako kako sam ja nekako zamislila, je bila rubrika Aktuelno. Dragi moji prijatelji, poštovani gledalci, toliko se toga desi u samo nedelju dana, ponekad se toliko toga desi u samo 24 časa, da sam ja prosto bila u nedoumici o čemu da pričam. Toliko brzinom svetlosti se menjaju stvari, ne samo lokalno, ne u Kumanovu, ne u Makedoniji, ne u Srbiji, već globalno na svetskoj političkoj sceni. Dok mi spavamo, dok zvona i praporci tropkaju na sve strane, neko nam krčka neku turlitavu. Jesmo li mi svesni toga? Počinje školska godina. Ova školska godina je potpuno drugačija od svih školskih godina do sada. Ja sam nekako zamolila neke svoje prijatelje da neka svoje iskustva podele sa nama. Da mi pišu, pišite mi, možete da mi pišete na Facebooku, možete da pišete na oficijalni mail od ove televizijske kuće. Šta vi mislite, kako se vi osjećate? Ljudi, premalo govorimo o nekim životno važnim stvarima. Ja sam dobila neki feedback od nekoliko prijatelja koji rade u prosveti, dobila sam feedback od nekoliko prijatelja koji imaju malu decu. Ovo je jedno zlo doba. Počinje školska godina, ispred kompjutera, nema učionica, još i neki program tako infantilno napravljen da na kraju sledi zadnja rečenica zabavljajte se. Da li je zabavno za decu na uzrastu, kad govorim sada ne samo za decu, od 1. do 8. razreda, da ceo dan zevaju u kompjuter, recite mi vi. Daj Bože da grešim dušu i da ima zabave u tome da sate i sate provodite ispred malih ekrana. Deca nisu loša, deca su ogledalo nas, deca su ogledalo onoga što se dešava sada i ovde. Razmislite, ako vam je dete kao pobesneli lav u malom kafezu, on ima dobar razlog za to. Deca nisu da sede u 4 zida, zatvoreni, deca treba da se istrče. Ako neko iole malo zna da jedan prosečno jedno aktivno dete u predškolskoj uzrasti može da savlada dobrog vrhunskog sportistu i atletu, maratonca u 4 zida, zna o čemu govorim. Ne treba da imate super performanse. Vaša deca nisu niti hiperaktivna, niti pobesnela. Vaša deca prosto žele napolju, žele da se igraju sa drugom decom, žele u učionicu. Da li vaš strah da vaše dete može da se zarazi čini više štete nego koristi? Dragi moji prijatelji, put do pakla je skoro uvek popločen najboljim namerama. S druge strane, mora da progovorimo i ono što se tiče naših braća Makedonaca. Goce Delčev da li pripada Bugarima ili nama Makedoncima? Ako bolje razmislite, neko drugi može da kaže šta god poželi. Može da kaže da je Goce Delčev ne Bugarin, ne da je deo zajedničke istorije. On može da kaže da je Goce Delčev i Kinez ili da je Mao Tse-tung Makedonac. Svako može da kaže svakakve nebuloze. I, Bože me prosti, ljudi imaju prava da lupetaju i laprdaju svašta. Na nas je i mi smo odgovorni šta ćemo po tom pitanju da uradimo. Ako je deo naše kolektivne memorije svih ljudi ovde na ovom parčetu zemlje koje se zove Makedonija, jedan Goce Delčev, zašto ga tako lako puštamo? Zašto imamo... Slušala sam nekoliko intervjua, pa jedan kaže kolektivna memorija, pa drugi, pa kolektivna memorija, pa ovo je u kolektivnoj... Pa šta mi uradismo, ljudi dragi, sa našom kolektivnom memorijom? Pa jesmo li mi zlatne ribice? Je li naša kolektivna memorija 3 dana? Ovde ne isključujem ni sebe i ne grdim vas, samo vas podsjećam. Ako Goce Delčev pustimo po vodu, za to nam niko nije kriv.
Za to sam kriva ja, vi i svako od nas. Vreme je da porastemo, vreme je da ponesemo odgovornost, vreme je da se podsjetimo da nismo bespomoćna bića, da nismo pacovi, da nismo retardirane ovce, već smo božanska bića koje imaju moć da menjaju stvari. Neko može da vas ubeđuje da ste bezvredni, neznačajni, minorni, da ono što radite potpuno glupo, nevažno u ovom društvu. Sve dok se kolektivna svest ne podigne da smo svi podjednako važni, da pod ovim nebom je svaki život podjednako vredan, da moj život ne može da bude vredniji od onog života čoveka koji čisti ulicu. Bar Kumanovci znaju šta se dešava ako đubređije štrajkuju 3 nedelje. Ima da bude ovde pokretne, ne zaraze, ne korone. Sve bolešti ima da pohvatamo. Opametite se, da se opametimo svi. Svi smo važni, prijatelji. I svi smo moćni. Mnogo malih, sitnih ribica može da stane na crtu i najvećoj ribi. Neka vas niko ne laže. Svako može da vam kaže da ste pacov koji zaslužuje da bude ne 3 dana, 33 dana u policijskom času, u 4 zida zatvoren. Može. Ima svakakvih ljudi, zdravih, nezdravih, mentalno. U to sada neću da ulazim, ja nisam po svojoj vokaciji psihoterapeut, iako sam htela i to da radim u ovaj život, ali svako može da kaže šta god hoće. Pitanje je u šta ćete vi da poverujete. Ako vi poverujete da ste pacovi i da ste nevažni i nemoćni i da je sve džabe, kad čujem tu rečenicu sve je džabe, pa nemojmo ljudi tako. Kako može da je sve džabe? Pa ako je sve džaba je da svi polegamo, da se pokrijemo preko glavi, da čekamo da umeremo. 100.000 ljudi mogu sve da promene. Ne možemo mi da se 100.000 ljudi okupimo na koncert Ace Lukasa, a da bude samo 100 ljudi na protestu za poskupljenje struje. Pa da sam ja vlasnik EVN i vidim 100 ljudi na trgu. 100 ko? Jedan ko ni jedan. Pa ja bi duplo pokačila struju. Rekla bi ovim ljudima očigledno ne smeta, da im smeta izašli bi masovno. I tako je ne samo po pitanju poskupljenja struje, tako je po pitanju svih zakona i ove zakonske legislative. Sutra može neko da vam kaže da nosite peraje za gnjurenje. Pa moja baka sa 4 odeljenja je imala zdravu logiku. Pitajte vaše bake, pitajte vaše dede. Oni su se pokazali mnogo bistri. Pitajte nekog čoveka sa planine. Pa mi ovde svi školovani ispado smo najveće guske u magli. Braćo i sestre, vreme je da se probudimo. Ne znam šta da vam pre. Evo sada, i to sam pogledala, o 5G mreži, niko ne govori. Jeste li čuli debatu? Da su izašli stručnjaci, ne ovde, bilo gde u svetu. Danas mi je jedan prijatelj govorio šta znači koji 30 godina radio u telekomunikacije. Postavljao antene i nekako sam krenula da hvatam beleške, on kaže, probaj da upamtiš. Ne bi da vam pričam šta mi je rekao. Ali, gde ste čuli debatu na tu temu? Nama samo bombardiraju koliko je zaraženih, koliko je zdravih. I šta, o čemu se govori? O novom talesu. Jel vi znate, zato sam vam i preporučila Orvela u jednoj prethodnih emisija. Znate li, evo, sad ćemo da stavimo i taj termin, šta je Orvelovština? 100 puta ponovljena laž postaje istina. 100 puta ponovljena laž u odnosu na prošlost postaje istina. Znate li šta bi Hitler i Goebbels uradio da imaju ovu tehnologiju? Pa neko sutra može da vam kaže da nosite kapu za gnjurenje. Kako je prošao zakon Hitlerov u Rumuniji i u Mađarskoj, a kako je prošao u nekim zemljama sa severa? Jeste malo istraživali to? Kako ispade da mi poštujemo sve zakone koje su ovozemni ljudi, ne ulazim sada u to, koliko je to ispravno, poštovali tako olako, šta god nam se rekne, a ne poštujemo Božje zakone? Šta sa svima nama nije duboko u redu? Da vam je neko pre Nove godine rekao da će ceo svet da stane, da li biste mu poverovali? Pa jeste stao ceo svet. Da li znate, recimo, evo kad već rabimo ovaj medijum, a ova će emisija da se nađe na YouTube,
da samo 5 porodica u svetu su vlasnici najvećih medijumskih kuća. Kad govorim medijumski, to podrazumevam novine, TV kuće. Da li znate da Ted Turner sa CNN-a kaže da je optimalan broj svetske populacije negdje između 300 i 350 miliona stanovnika? Da li znate koliko ima stanovnika danas na planeti Zemlji? Ima nas preko 7 milijardi. Šta može da se dešava u glavi nekog čoveka koji je direktor i vlasnik takve mega kuće kao što je CNN da kaže otvoreno, bez da nije tu bilo nikakve simbolike. Ja kad sam čula tu izjavu, ja nisam znala šta da radim sa sobom. Da je dobra brojka optiman za planetu Zemlju, sve više od 350 miliona, opterećuje planetu Zemlju. Gde ćemo svi mi ostali, braćo i sestre? Ajde, da pređemo na malo vedrije teme. U Skoplju se desio pre 2 dana koncert. Nije bio koncert, bila je svirka. Ja nosim ovde kartu. To su bile frajle koje su gostovale u kafiću ili baru Intermezzo u Skoplju. Ne mogu da vam kažem koliko je vremena prošla od mog zadnjeg koncerta ili žive svirke. Frajle su jedan divan band iz Novog Sada. Ja sam htela da ih za vas snimim, da napravim jedan intervju, a nekako su me olako odbili. Rekli su mi da Frajle su spremni da daju samo intervju za backstage. Ja tu emisiju ne pratim i ne znam koji je sadržaj te emisije, a to je sad u ovom trenutku potpuno nebitno. Ja sam bila deo te svirke. Ja sam mnogo puta kroz život videla koliko muzičarima koji sviraju ispred vas znači feedback od publike, koliko su demotivirani ako su, Bože me prosti, gosti mrtva puvala, koliko im znači ako gosti reaguju na ono što oni rade. Osetila sam ponovo neki unutrašnji poriv da zaigram iz sve snage, da pokažem tim lepoticama da je nekome stalo što su one došle, ohrabrile se mimo svih mera bezbednosti, što sviraju, došli iz Novog Sada. Kad sam ja krenula da igram celim srcem i celom dušom, Tame, jedna od pevačica, čak i ne znam kako se ona zove, ne znam njihova imena, to je potpuno nebitno, u toj gomili prepoznala i nakon 15 minuta ja sam dobila osjećaj da ona svira samo za mene. I onda sam se približila sceni, podijumu gde su one sedele, počela da igram najstrastvenije što sam znala i mogla u datom trenutku, da osjećam njihove stihove, neke njihove pesme mnogo volim, mnogo su me podizali, bezmerno sam im zahvalna na tome i sve su devojke skočile sa svojih šankerskih stolica. Sve je energija, dragi moji prijatelji. Daćete to da spoznate kroz Bibliju, kroz kvantnu fiziku ili kroz neke druge puteve, potpuno je nebitno. Dok se mi svi kolektivno ne osvestimo da smo svi povezani, dok svi ne shvatimo da je mnogo važno kako je onim ljudima u ovom trenutku koji rade u tehnici, da bi ova emisija bila dobra, da je mom komšiji bitno i važno da mu bude dobro, da bi bilo i meni, da je mom bratu Albancu, sa kojim delim isto nebo, važno da mu bude dobro, koliko i meni, i Makedoncu, i Ciganima, i Romu, i Vlasu, nebitno, Turci, svi pod ovim nebom. Ja imam empatiju za Srbe, za najveću srpsku zajednicu u Čikagu, recimo, koja je po broju Srba drugi grad po veličini nakon Beograda. Tamo ima više Srba nego u Nišu. Ali ja ne delim ulice sa tom braćom. Niti zakone koje se donose utiču na mene. Ja delim ove ulice i ovo nebo i ovu sudbinu sa ljudima iz ovog grada, iz ove zemlje. Zato ne možemo da budemo ravnodušni za ono što se dešava čoveku do nas. Nebitno da li je to u autobusu, u apoteci, u banci, u školi, na ulici. Kako smo postali
bezosećajna bića, recite vi meni kako smo postali Gogoljeve mrtve duše i imali spasa za sve nas. Umesto intervjua sa frajlama sledi jedan moj klip koji sam ja snimila potpuno amaterski pre 2 godine, kad sam u jednom trenutku pomislila da jedna duša divna koju sam upoznala u Melbourneu, jedan Parižanin koji je bio negdje s jednog od ostrva u okeanu, sad je to potpuno nebitno, da jedan Pascal može da skine sa trona jednog San Marina. Toliko sam se radovala toj spoznaji što sam nekako morala to da ovekovečim. Frajle, hvala vam za divno veče, a sada moj klip Ko se to meni zaljubio. Hvala, cure. Kakve šizike, joj. Poštovani gledaoci, ulazimo u moju sledeću rubriku, to je Svet knjige, moj svet, vaš svet. U prošloj emisiji nisam stigla, prosto nije bilo dovoljno vremena, sada jedna velika pesma po meni, možda sam i subjektivna, nećete mi zameriti, veliki je to istorijski lik za našu braću Makedonce. Ja imam i makedonsku krv u sebi, moja majka je bila pesnikinja, tako da ovo su stihovi podrške, nemojte da date olako našeg i vašeg Goceta Delčeva. Opet dajem sebi tu slobodu da govorim na više jezika iz jednog prostog razloga što je ovde fokus na kulturi, a kultura je oduvek bila, biće i ostaće spona između bratskih naroda i ne samo bratskih.
na goce. V očite imam den kotade ridot, ravnina i širok breg kraj vodata, da bidam most vo svetot od Izgre do Zajdisonce sovoj vodata. Na usnite imam bran belomorski, za seko je crveno i belo. Vo žitje to i lobodata, pirinski gorocvet. Pa vardar je to pesna, pej za vojvodata. Vo rakata imam meč od sončevina i prvi mugri, rodeni so mrtvite i so živite za slobodata. I dignata glava što sabija jaseče, na kletva pred vojvodata. Vo graditi imam beli kladenci, topla majčevina i živa krv zagrutkata i rodata, što raste čestar, zelenika, nesekljiva. Vo graditi imam beli kladenci, topla majčevina za vnukot na vojvodata. Ova pesma je posvećena mom dragom prijatelju Ice iz Melburna, koji je jedan od najgrlatijih Makedonaca u tom delu sveta, veliki istoričar i veliki zaljubljenik u svoj narod i u svoju zemlju. Hvala ti, Ice, na svu podršku. Pozdrav! Još jednu ću pesmu da pročitam, pa onda ćemo da pređemo na nešto što sam malo bila inspirirana feedbackom, mojim prijateljima, komentarima vašim i tako dalje. Rekla sam da će ova emisija da bude moja i vaša, a vi ste ko-kreatori u njoj. Monolog za moj sin, na Borjan Zarevski. Se razvi koronka vo ognomet buji, oko to na denot kapne vrst svetot, me rodi mene i majka mi moja, majka i nena go otvori svetot. Na tajnata čudna deka bef me edno, svet sme bile pred da bide storen, oko na denot kapnuva vrst cvetot, daleku napred što stanuva koren. Spi mi, dete moje, son ide ko bran. Nani, nan, sonce ita kon morato vo volšeben stan, spi mi sine, sončevina, nani, nan. Će odminat temničišta i oblak od vran, će najavi mugra bela, nani, nan. Da porasneš krali Marko, moćen kako Han, ti će bideš, dete moje, nani, nan. Livadi nepokoseni, neizgazeni, nedopirnati, ko kapka čista, što ni sončevite kladenci mine. Žita neizžnejani, nepovejani, neosrpeni te čekat, sine. Odberi go najljubavio cvet i legni na najmekata trefka. Včeničen roj i ljubi, najljubav baknež, najlična devojka, najnežno miluvanje i tovarot svoj na čovek. Koga će opašeš maška snaga, so pojas četvoren, trgni so bezdomni te jata što se pojat, so rovka belina na vrvovite, kade što sončevite resi gi plaknat, izvorite, razgrgoleni i pogledaj. Sam nesi, sine, braća tvoji, se site luđe na svetot, koga će opašeš maška snaga, so pojas četvoren, podigni hram vo gradite topli, na dobri veruvanja i srce vo nego vnesi. Toa će kaže so šepot, poslušaj,
sam nesi, vo jedan den ste rodeni ti i site luđe na svetot. Ovo je bila makedonska pesnikinja Radmila Trifonovska, slučajno ili ne, moja pokojna majka. Ona je objavila i jednu zbirku pesama na srpskom jeziku koja se zove Zle kiše. Možda ću pokušati nekako da je nađem i da vam neki stih od te zbirke pročitam. Za današnji dan moram da podelim tu radost sa vama. Ja sam vam preporučila Viktora Frankla u jednoj od prethodnih emisija, sad si ne sećam koja je to tačno bila. I ovo pre par dana dobila sam na poklon moj prijatelj i vaš sada već poznati istoričar Milo Stojković je bio u svoj rodni Niš, kako ja nisam bila u Srbiji i nisam posetila već neko vreme ni jednu srpsku knjižaru, a srpskih je naslova mnogo malo po skopskim knjižarama. Nadam se da ću nešto uspeti da uradim i da promenim po tom pitanju. Meni je Miloš, moj dragi drug i brat, doneo 2 knjige iz Niša, pa da tu radost podelim sa vama. Bezmerno sam sretna, iako ja volim da sama kupujem knjige, više volim da ih poklanjam nego da ih dobijem na poklon. Evo, sada se malo desilo nešto drugačije. Kako pronaći smisao života? Opet Viktor Frankl. Ono što mislim da je problem savremenog čoveka, posebno u razvijenim društvima, društva koja se kupaju u finansijskom blagostanju, je kako pronaći smisao svog života. Ono što sam vidjela mnogo vlastitim očima po Melbourneu, da ljudi očajno tragaju za smislom. Ima se para, svega ima kuća, ima auta, grad sređen, sve lepo, sve fino, da lepše biti ne može, a ljudi nesrećni i samo tako. Smisao života nisu šuške, smisao mora da bude dublji. O tome govori ova knjiga. Ja znam njen sadržaj. Nju sam otkrila preko Jasmine Stijović, koja je imala jedan divan videoklip o ovoj knjizi, jedno 10 minuta. Ako hoćete, to možete da potržite na YouTube-u. Šta je Jasmina Stijović pričala i govorila o ovoj knjizi, možda vas i ona malo više zaintrigira da ovu knjigu potržite i pročitate. Ja vam knjige od psihoterapeuta ili iz popularne psihologije ne preporučujem samo kao neko ko je tragao za istinom i za odgovorima kako može i koji je put da se bolje osjeća. To nije samo stručna literatura. Za neke stvari nekad iljač može da bude i 5 para i za najteže bolesti. Ako ga ne znate, onda ćete da tražite skupe iljače. Ne znam koga će cimnuti ova knjiga, kome će biti od pomoći. Znam da su ove knjige koje vam preporučujem iz oblasti psihologije, psihijatrije, popularne psihologije. Neki pejorativno kažu da je to New Age, ja se time ne bi složila. Znam da su pisani pitkim jezikom, da svako može da ih razume. Ne bi da se ovde rasplinjujem i da vam preporučujem neke kvantne fizičare ili neka štiva koja vas prosto mogu odbiti od knjige. Moj cilj nije da vam pokažem da sam ja pametna, daleko od toga. Ko mi iole malo zna koje su moje namere. Moj cilj je da bar jednu dušu u jednoj emisiji uvedem u svet knjige. Nezavisno od godine. Kaže, Viktor Frankl u knjizi Kako pronaći smisao života ima optimistički pogled na čovekovu sposobnost prevazilaženja sopstvene nevolje i otkrivanja istine koja će ga pouzdano voditi kroz život, iako se susretao sa sveopštim patnjama i silama zla. On hrabri pojedinca da otkrije, pronađe i proživi svoj vlastiti smisao postojanja. Miloše, bezmerno ti hvala. Stavila sam ja tu datum.
ovo, kaže, nakon kupovina knjige nakon miliona godina miriše na Niš. Lavica i doneo je Miloš u mojoj kancelariji Kabošona 22. Ovo je još jedna knjiga, ovo je priče psihoterapeuta, to je Irvin Jalom, malo ću vam ga portretirati u nekoj od narednih emisija. On ima više knjiga koje su veoma pitke i čitke za svakog početnika koji nekako hoće da uđe u ovaj svet i da se malo bolje osjeća, a pritom ne može da si dozvoli da plati skupe psihoterapeutske seanse koje, to je neka privilegija koja čovek koji radi za 15.000 prosto ne može si dozvoliti taj luksus da nekome plati da ovo ga isluša. Ovdje imam još jednu knjigu koju neću ni da je pomeram. Htedoh da vam je malo izvadim i da nešto ilustrujem iz nje, da vam pokažem. Ovo je knjiga Čudesna Makedonija, ista takva knjiga postoji u Srbiji, zove se Čudesna Srbija. To je jedna knjiga koju sam ja uredila, a grafičarka je bila Maja Keser, autor fotografija je jedan izuzetno talentiran fotograf iz Skoplja, zove se Nace Popov. Ja stojim iza ove knjige, ova mi je jedna od mojih najdražih deteta. Ako vas interesuje, ima 100 divnih lokacija. Bilo mi je teško da napravim taj izbor od toliko lepih crkvi, manastira, džamija, planina, reka. Prosto čovek da ne zna gde se okrene, tu je neka Božja lepota. Da li smo mi svesni čime smo sve darovani novom delu sveta, ne samo u Makedoniji, već i u Srbiji. Ja Srbiju mnogo malo poznajem Beograd i njega veoma malo, ali Srbiju skoro pa uopšte. Znači, ima jedna ovakva divna knjiga u izdanju Mladinske knjige koja se zove Čudesna Srbija. Ovo je Čudesna Makedonija. Htedoh još nešto da progovorim za Matejče i za Kurbinovo, umesto da išta govorim i da otvaram knjigu i da se hvalim svoje dete, odnosno moju knjigu. Samo ću da vam pokažem novčanicu od 50 denara. Svi ovu novčanicu bar jednom u 2 dana uhvatite u ruke. Na njoj je, da li znate ko, ovo je anđeo, da li znate iz koje je crkve ili manastira, odakle je uzet motiv za ovu novčanicu, da ne budemo ljudi kao naša braća koja nisu znali šta su arapski brojevi. Neke elementarne stvari mora da se znaju, mora da se zapisuju, mora da se svi probudimo. Ovo je anđeo iz Kurbinova. Kurbinovo zajedno sa Matejče propada. Ja bih voljela i da se o tome u nekoj na drugoj televiziji ili ovoj, nije bitno koji će biti medijum, progovori. To su neke tabu teme. Ne možemo više da se sakrivamo i da samo puštamo zvona i praporce. Vreme je da se suočimo sa svojim greškama, sa svojim propustima. Nismo tu da jedni druge grdimo i kritikujemo. Vreme za prazne floskule, za filozofiranje, za naučne statije je odavno prošlo. Za nešto je 5 do 12, za neke stvari je 12 i 5. Krajnje nam je vreme da uhvatimo taj zadnji voz, da se probudimo i da nešto počnemo konkretno da radimo. Tu ću da završim ovu rubriku Moj svet knjige, vaš svet, svet knjiga. Nekako imam i neke druge knjige koje ću da ostavim za neko od narednih izdanja. Ja kad god dolazim ovde vučem neke teške torbe, nosim neke knjige tu spavaju, tako da koliko god mognemo i stignemo da nekako suzbijemo ovaj program i ovu emisiju, ja ću se truditi da vam što raznovrsnije sadržaje ponudim. Hvala vam. Prelazimo na rubriku iz rečnika srpskog jezika. Za danas odabrala sam nekoliko reči, bit će veoma kratko, neću da ih tumačim, ostavit ću na vas da malo pročeprkate, da malo istražite i da svoj
domaći zadatak uradite. Znači, prvo mi je reč devastirano. Par puta je Miloš upotrebio u svom razgovoru sa mnom. Ne znam da li znate šta znači reč devastirano. Druga reč je reč koju sam ja pre par dana otkrila na Facebooku, na internetu. Upotrebila je tu reč moja draga prijateljica Kika, to je reč sakatlija. Nešto što bi drugim rečima značilo Gogoljeva mrtva duša. Ima sve, ne nedostaje mu nijedan ekstremitet, ali dušu nema. Treća reč je reč influencer. Često slušamo, ovo je jedan od modernih ili savremenih termine koje su nekako ovako mušnuli su se i u srpski i u makedonski jezik. Da li znate šta znači reč influencer? Koja je to osoba? Čime se ona bavi? Šta je njen posao? I poslednja reč za danas je reč zvezda. Kad sam najavljivala, odnosno spremala se za razgovor sa gospodinom Dejanom Ristićem, koga smo portretirali u jednoj od prethodnih izdanja Komparativa, i ja njemu kažem, vi ste zvezda. A on meni odgovori, ja nisam zvezda, ja sam istoričar. I onda sam morala malo da objasnim, nekako je ova reč postala reč koja je privilegija javnih ličnosti, raznoraznih, rekla bih, sumnjivih likova. Svako je dobio od tih likova epitet zvezde. Ja sam reč zvezda koristila prvo za moju ćerku Tijanu, ona je bila moja zvezda Danica. Pošto se ta upotreba te reči proširila i na neke druge ljude, pa na devojke i žene koje nose ime Danica, kao što je bila i moja pokojna baka Danica, da bi nekako skontala ili spoznala ili shvatila da svako živo ljudsko biće jeste zvezda. Ajde da reč zvezda dobije jedno šire značenje, nema živog bića koje nije zvezda. Svi smo zvezde, zvezde moje. Hvala vam. Prelazimo na jednu malo specifičnu rubriku koju sam ja nekako ohrabrila se, pa je imenovala kao vera u Boga, vera u ljude, vera u sam život. Beše to jedna čudna godina, 1993. Ja sam jedno vreme živela u Beogradu, bila sam u drugom stanju, živela sam sa mojim ocem i sa mojom bakom. I kad sam došla da živim kod mog oca, moj je otac nešto smandrljao meni i rekao da je imao neke probleme sa nogama i sa cirkulacijom i da je morao u bolnicu. Elem, kako je to bio čovek koji nije znao da laže, ja nekako nisam se ni zapitkivala, odmah sam mu poverovala. Međutim, jako brzo nakon tog razgovora stigla je vest iz Pariza, javio se moj stariji brat Borjan, koji je rekao da je u tim novinama u Parizu pročitao vest o jednom dečaku iz Bosne, koji se zove Mehmed Alija Abdić i koji je nastradao i veći deo njegovog tela je bio izgorao, njegov život je bio u opasnosti. Krenula je jedna radio emisija gde su praktično voditelji zatražili da se jave ljudi koji bi bili potencijalni donatori kože. Javilo se za veoma kratko vreme nekih 50-ak ljudi, od tih su odabrali 7 njih, među kojima je bio i moj pokojni otac Ratko Šuvaka. Kako rekoh, čudna beše ta 93. godina, vesti su trajale po 2 sata, posle je išao
politički program, pranje mozga je bilo na najjače, Gebelsova škola dobro završena, pothranjivala se mržnja, strah, nimalo ljubavi. I ja i moj otac, ja u drugom stanju, već mi je malo bio porastao taj stomak, idemo da posetimo Mehmed Aliju Abdića. Taj mali dečak je bio kao kosmonaut. Ako je neko nekada video, ja to nisam videla pre toga, ni u nekom dokumentarcu, ni u filmu, on je prosto od zavoja bio mnogo velik, skoro i da mu se nije videlo lice. Ako ste donator kože, to isto nisam znala, da nisam videla svog oca ne bi znala, onda vam se lente, prosto kao na depilaciji sa gornjih butina, gornji deo noge skidaju i posle to su veoma složene, kompleksne operacije i u tom kontekstu ja mogu da kažem jedno bezmerno hvala konvencionalnoj medicini, da budemo pošteni i pred Bogom i pred ljudima, da ne govorimo nešto što nije. Znači, to su ipak benefiti savremene medicine. Mehmed Alija Abdić je preživeo sve te silne operacije i mi sad idemo da ga posetimo, idemo malo te bolničke dane, pošto on bio jedan mali dečak, olakšamo. Moj tata je kupovao neke, sećam se, neku matematiku, neki matiš za početnike, pa neke bojanke i tako. I mi u samoj bolnici sretnemo patrijarha Pavla. To je bio jedan omanji čovečuljak, sitne konstitucije, veoma mršav. Ja tada skoro ništa i da nisam znala ni o Bogu, ni o veri, ni o pravoslavlju, niti sam mogla da išta sa tim mojim neizbaždarenim antenama osetim, ali sam osetila ogromnu količinu bezmerne ljubavi. Ja sam tako upoznala patrijarha Pavla i on je došao da poseti Mehmed Aliju Abdića. Plače on, plače moj otac, plače i ja. Patrijarh Pavle je bio jedan od živih svetaca. Jesmo li mi, braćo i sestre, pravoslavci, dostojni da budemo njegovi savremenici? Ne zamerite mi što mešam, malo ćemo da se smemo, opet ću da kažem, malo da pričamo, malo da plačemo, malo da pevamo, sve je to sastavni deo naših malih, a velikih smušenih života. Prelazimo na rubriku humor. Ja bih mnogo voljela da u nekoj od narednih emisija donesem neke ljude koje smatram da su značajni, kako sam vam već rekla i to ću da ponavljam, humor je nešto što je dar od Boga najinteligentnijih ljudi. Kumanovci jesu poznati ne samo u Makedoniji, već i šire na Balkanu po svom smislu za humor, da su veoma duhovno bogati. Sam jezik je veoma pun tih, da kažem, slikovitih reči i leksika je jednostavno veoma specifična. Prosto samo kad sluša neko vas Kumanovce dobije neki poriv, ako ne da se smeje na ceo glas, onda bar da svoje lice razvuče u širok osmeh. Za danas sam vam preporučila, znači ne mogu da donesem, da li ću da uspem ili ne, pokušat ću da donesem Sandru Selađev ili Tošo Malera, ili da bude gošća jedna Jasmina Stijović ili jedna Crnogorka koju ja sam tako veoma posvećeno pratila na Instagramu. Ja kad nešto otkrijem i kad mi nešto legne na srcu, ja to posle obsesivno pratim i gledam. I hvala, uvek se zahvalim svim tim dušama, možda im svako neko malo pa kaže hvala, ja to ne znam. Možda imaju dane kad se pitaju da li ima smisla to što rade. Ja volim da ostavim trag, volim da se zahvalim, da kažem da to nekoj duši tamo na drugom kraju možda sveta znači
i da je zahvalna ako je u neki sivi dan uspela da se nasmeje ili bar da razvuče svoje lice u neki bešumni osmeh. Ova knjiga se zove Ja volim vino. Znači, to je knjiga o damama za damu. Ja sam ovu knjižicu našla u jednoj knjižari koja ima sve, najmanje ima knjiga, ali to je jedna knjižara koja se zove Herbie ovde u Kumanovu. I oni imaju tu jedan mali štand i tamo ima knjige. Izdavač je Laguna. Znači, Alan Plenderly je autor, a inače preveo je, samo moment da mogu da vidim, vreme mi je za promjenu dioptrije, Aleksandar Milejić. Da, ovde sam napisala: od Beograda preko Bosne i opet Beograd, stigla je do Kumanova 1. aprila 2017. od moje voljene sestrice Željke. Evo, samo ću jedno, znači, veoma interesantno koncipirane, ilustracije su divne, svaka ilustracija ima samo jednu rečenicu, ja često ovu knjižicu nosim u tašni, neke ovakve male knjižice su dragocene, prosto da vas malo podignu u dane kad vam možda nedostaje kiseonik, umorni ste, nervozni i tako dalje. Ovo kaže: Mod je odlučila da smanji piće na 1 čašu dnevno. I evo ilustracije, Mod i njena čaša njenog pića. Uzet ću samo još jednu i mislim da će to sad ću još ovo. Razlozi zašto je kupovina korisna. Evo, Mod. Kaže: vežbate samoodbranu. Dok se na rasprodaji borite sa grabljivcima, i evo gde je Mod, lupa boksove, ovde piše povoljno. Kaže, vežbate matematiku. Da pokušavate da izračunate koliko vam je još ostalo para na kartici. Evo je Mod kako manijakalno kupuje i pokušava da preračuna. Ovo je jedna parodija nekih ženskih navika. Evo, obavezno kaže: izvedite tampon pre nego što uđete u kadu. I evo je Mod kakva je podbuhla, viče u pomoć. Mene je znala ova knjižica veoma često da me nasmeši, ne znam da li će vama da bude. Rekoh, Laguna je jedan veliki izdavač u Beogradu, to je ta knjiga, i s time ću da zatvorim današnju rubriku Humor u šoljici TV plus Kumanovo, da popijem gutljaj moje divne crne kabošon kafe. Nek vam je nazdravlje i smejte se, dragi ljudi. Prelazimo na dečji kutak. Ja ću samo da pokažem jednu knjižicu koju sam ja kupila na izložbi Muzeja savremene umetnosti iz Njujorka u Melbourneu, takozvana poznata svima i vrapcima. Taj muzej je poznat kao što je Ermitraž ili Versaj, tako je poznata i MoMA iz Njujorka. Ja sam bila jako ponosna na tu izložbu i na to što mogu, iako je to bilo neka krhotina od izložbe, nije bilo nešto veliko, da je pogledam, i odatle sam kupila jednu knjigu. U stvari kupila sam nekoliko knjiga, ali sam ovu kupila u 2 primeraka i ovo su pisma iz Njujorka. Ono što mislim da je važno da svojoj deci pročitate po nešto na nematernjem jeziku, koliko je važan maternji jezik. Oni koji se malo bolje i dublje i profesionalnije bave dečijom psihologijom, oni koji su lingvisti, koji se bave jezikom, mogu da vam kažu da deca koji dođu u susretu sa 2 ili 3 jezika na ranoj uzrast, kad su jako mali, pre polaska u školu,
mogu u početku da budu malo inferiorna u odnosu na deca koja govore samo jedan jezik. Međutim, veoma brzo se nekako u mozgu sve fajlovi i te stvari poslože, jezici dođu na svoje mesto i mnogo brzo deca koja su imala kontakta sa 2 ili više jezika prosto postanu superiorni u odnosu, i to je jako dobro za mozak. Što su mlađa deca, njihov je fokus i čistiji, oni lakše drže pažnju, prosto nisu bombardirani raznim mislima. Mi dok gledamo ili ja dok pričam sada ispred vas u ovoj emisiji, možda mi još 100.000 drugih misli prolazi kako i kod svake odrasle duše. Mnogo smo zatrpani nepotrebnim informacijama, bavimo se sa posle, sa pre, veoma malo smo u prezentu. To nas uči joga, to nas uče molitve, deca to znaju bez ikakve škole i za njih je lako da uče više jezika. Ja smatram i u nekoj od narednih emisija ću i o tome progovoriti. Za mene je velika sramota, ja se lično dosta sramim toga što ja ne znam turski jezik, što ja ne znam albanski jezik, a sam veoma fluentna ili rečita u engleskom jeziku. Moj pradeda koji je imao jedan veliki dućan u selu Sušica, jedno makedonsko selo, dakle moja baka Danica, on je znao i turski, i albanski, i makedonski, i vlaški, i srpski. Zašto mi, braćo i sestre, svi znamo engleski, a smo traljavi ili ne znamo uopšte jezike svojih suseda? Ovo je tema za sve odrasle, a tiče se dece. Da bi se vratile deci i da ih ohrabrim, da se ne srame ako greše, da ohrabrim roditelje da malo manje kritikuju decu svoju, nego da im više dufkaju u jedra i da ih hrabre da govore, ma koliko god grešili. Evo jedna pesmica od Jovana Jovanovića Zmaja. Kud pogledaš svuda čuda, ova kiša baš je luda, što baš sada tako pada, kad Jovanka, baš Tovanka, radenica, vredna, živa, vrt zaliva. Padaj, kišo, gore s neba, padaj onda kada treba, kad Jovanka, baš Tovanka, svoje lene dane slavi, pa vrt po celu nedelju zaliti zaboravi. I još jedna pesmica koja, ako neko uspe da mi je otkrije i da mi kaže ko je autor, nek mi piše, ja ću nešto da ga od srca počastim. Ja i moja ćerka smo sticajem različitih životnih okolnosti, prijatnih i malo manje prijatnih, bili dugo vremena u jednom, sad nemam drugi blaži izraz da kažem, karantinu ili zatvoru. Ovo mi smo znali, ljudi koji nas znaju preko 2 decenije znaju tu priču, ne bi sad o tome da govorim, jer fokus uopšte nije na tome. U svakom slučaju, deca su vam po ceo dan kući, treba da pokažete malo više inventivnosti, ne možete ništa da zamerite deci, pa evo vam jedna čarobna pesmica. Ja znam samo refren, sad ću da vam je otpevam, pevala sam je često mojoj ćerci kad nismo mogli da putujemo nigde. Leto je bilo dugo, teško, naporno, zamorno, Skoplje zna da ima ovako vrela leta, svi su negde na odmoru, svi su na nekim plažama, svi negde ko na selo, ko u planinu, a mi u svom stanu, u toj maloj našoj kraljevini ili kako da kažem u to naše malo gnezdo. I sad ja sam pred izazovom da to moje čeljade animiram. Ako sam ja tako jako mlada majka bez mnogo mudrosti, znanja i iskustva uspela i mogla da animiram vlastitu ćerku koja je bila veoma aktivna, dinamična, znatiželjna jedna devojčica, dajem vama roditelje domaći zadatak da se vi malo više potrudite, umesto da tutnete laptop ili tablet ili telefon deci u ruke, da malo zasučete rukave,
da malo više vremena provodite u kvalitetnom razgovoru sa svojom decom, da im pevate, da im čitate i da ih nekako animirate. Nema situacije iz koje nema izlaza, nema situacije, makoliko god ona bila neprijatna, koja ne može da se preokrene u nešto optimistično, dobro, u koje će da se bilda nada i vera u ljude i u sam život. Evo pesmice dve devojčice, odnosno jedne devojčice i jedne mlade mame. Rešив da odam do Amerika, malku niz zapad da se prošetam po patke mina, na kratko i do Kina, ako stignem i vreme imam, jedna samba vorio jaske odigram. I onda taj deo sam zaboravila, pa se ne sjećam, nisam je odavno pevala, i onda ide refren ovako. So trotinete zamorno, a so rollerkine sigurno, so sanka supere, nose gde nema sneg, najlesno sepake, koga patu vam so mislite. Pozdrav, klinci i klinceze, mali kraljevi i kraljice, prinčevi i princeze. Hvala vam. Da bi nekako ušli u rubriku Kumanovske priče, iako ove priče prevazilaze granice Kumanova, prevazilaze granice Makedonije, prevazilaze po meni čak i granice Balkana, i ovo je jedan malo manje lepši deo naše stvarnosti i nas samih, ali vreme je da se suočimo sa svime što mi jesmo i da nekako preuzmemo odgovornost i da nešto po tom pitanju popravimo ili uradimo konkretno. Da bi ušla u priču matiče, a da nekako progovorim o Kumanovu, ja sam samo htjela, donela sam u ovu emisiju jedan ručni rad jedne divne mlade žene iz Kumanova. Ona se zove Violeta Janevska. Morala sam, pošto imam puno imena ovde, i da upišem, da slučajno ne pogrešim. Ja sam tu mladu damu upoznala. Ona ima svoj Facebook profil koji se zove Srmen Filigran. Ja bi volela da u ovoj emisiji promovišem sve što ljudi rade vlastitim rukama. Mnogo je lako baviti se trgovijom, doneti neki šleper plastike iz Kine. Time, dragi moji gledaoci, podržavate eksploataciju i robovlasničke odnose u Kini, da vam ne otvaram usta šta se po toj Kini dešava i za koliko rade ti ljudi tamo. Znači, to ne treba mnogo pameti, doneti brdo plastike, em gluposti, em je copy-paste. Umesto toga, ajde da podržimo one ljude, koliko god njihov trud i rad malen se i beznačajan činio, ja uvek hrabrim ljude da nekako slušaju svoj glas, svoje srce. To su ljudi koji su ipak izabrali teži put, da se bore sa veternjačama, da se ne žele, da ne kukaju i da nešto konkretno urade. Ova divna mlada žena ovo pravi sa, ovo je njen filigran, ovo je mala šapica od psa, deo od tih sredstava praktično koje ona zaradi, ona donira za bezdomne pse u Kumanovu. Svi koji me iole malo znaju, znaju da sam ja ljubav prema životinjama oduvek imala, ali ovakvu strast sam prosto nasledila od svoje ćerke. Ona me naučila, nisam ja nju naučila, ona me naučila kako se bezuslovno vole životinje, kako se bezuslovno vole bezdomna bića, znači životinje, bezdomne životinje. Mi smo imali jedan san, da imamo jedan veliki plac gde ćemo sve bezdomne kuce i mace da udomimo.
podržite rad ove divne žene. Deo tih sredstava praktično ide za bezdomne kuce u Kumanovu. A sada, poštovani gledaoci, malo sam najavila u prethodnoj emisiji, nešto, reč dve progovorila, naredna tema Matiče. Pogledajte par kadri i priloga koje smo nedavno snimili na praznik koji je bio gore u Matiče. Hvala. Svi koji gledate ovu emisiju Komparativa, nećete mi zameriti što sam malo uzbuđena, možda će mi i glas brideti, što ću možda mešati jezike, pa ću malo pričati na srpskom, a malo na makedonskom. Previše je emocija, a ja sam samo čovek od krvi i mesa. Danas je veliki praznik, ja sam u Matiče. Mislim da je kamerman uhvatio nekoliko kadra, ne znam šta da vam kažem, previše sam uzbuđena. Ovde je bilo nešto što, ne mogu da kažem da je bila liturgija, ja nisam svešteno lice, ne mogu o tome da govorim, u svakom slučaju nije bilo svete pričesti, okupili su se ljudi, jedva smo došli, put odlokan, kažu da je ovo napravljen put, ako je ovako napravljen put, kako li izgleda kada on to nije. Jedva smo se nekako do ovde dopeljali. I šta da vam kažem, u studiju ću malo više pričati i dati neke informacije o manastiru, njegovo, koliko je on star. Sad mogu samo da vam kažem da je manastir ovakav kakav jeste danas, ogledalo svih nas, nezavisno da li smo Srbi, Makedonci, Albanci. Matiče ne pripada samo stanovnicima sela Matiče. Matiče nije samo u kolektivnoj memoriji Kumanovca. Matiče je jedan od najznačajnijih spomenika kulture na teritoriji Republike Makedonije. Matiče jeste pravoslavna priča koja traje vekovima. Matiče je deo svetske kulturne baštine. Ako sam ja mogla da plačem kao dete malo, kad su se ronili i urušavali kulturna blaga u jednoj Siriji, u kojoj nikada bila nisam i za koju me ne veže nijedna priča i nisu moji koreni odatle, koliko bi trebala da budem bezdušna, bez srca, bez Boga, da ovaj manastir pustim ja, vi, svi mi, da pred našim očima propadne i istrune. On je vekovima postojao. Ovo je možda i neki moj apel, kao što je i apel nekih drugih ljudi, da se ne u 5 do 12, već u 12:05 nešto za ovaj manastir uradi. Ne uradimo li, pustimo li ga tako, ne samo da ga nismo zaslužili, ne samo da nismo zaslužili istoriju, to duboko i nešto više govori o svima nama. To je greh koji je na svačijoj duši, nezavisno da li je pravoslavac ili musliman, nezavisno da li je Srbin, Makedonac, Albanac, Vlah ili nešto treće. Božji hram je Božji hram, kakav god bio, on je za veliko poštovanje. Bog je jedan za sve nas, svugde u svetu. I ovim zvonama ove kambane i ovim prizorima sad ću se odavde odjaviti. Toliko je mogla i ova moja slovenska pravoslavna duša da izdrži, a da ne zaplače pred vama. Poštovani gledaoci, mislila sam na dugačko i na široko nešto da vam pričam, ali sve moje priče su jalove. Dovoljno je da vam samo jednu osobu predstavim, nju zna celo Kumanovo, nju svi koji se bave arheologijom ili restauracijom spomenika kulture na teritoriji Republike Makedonije poznaju. Drugo ime za Matiče je moja i vaša gošća Komparativa Jasmina Zisovska. Njene dve reči su moćnije od mojih referata, od bilo čega što ću ja da kažem. Jasmina, šta imaš da poručeš? Dobar dan. Pa dobar dan. Pa evo, na ovoj ubavden, na praznikot na manastirot,
Što imam da porečem? Благодарна sam što dosta ľuѓе дојдоа како за понеделник. Успеавме да го направиме патот за да биде поедноставен пристапот. Инаку што да кажем, занемарен, запуштен 20 години уназад, секоја година пооштетен и пооштетен. Како што гледате, конаците запалени. И се надевам сега дека институционално ќе се покрене една побрза акција овој споменик да се прогласи за културно наследство во опасност, како би можело побрзо и поедноставно да се реши конечно ова. Секако тука треба да се појави имател од Македонската православна црква, пошто гледам расположението на народот е секој би дарувал за да се возобнови и конаците, каде што генерации и генерации кумановци доаѓале, тоа е впишано во меморијата на кумановчани и се надевам дека нема да биде само за овој ден и дека конечно ќе тргнат работите. Sa mnom u našem i vašem komparativu, evo krenula i muzika, je kum koji će biti kum sledeće godine, znači Marijan Borović, jesam dobro upamtila, možda prezime ne pamtim dobro, ali pamtim da je tvoj tata vlasnik lanca Skorupan, poreklom iz Like i moj je deda Srbin iz Hrvatske. Pa šta sam htjela da kažem, dok smo dolazili vamo nijedne nigde table, malo smo zalutali, ja i kamerman, zato smo i kasnili. Put podlokan, auto prosečno, nemamo ni džipa, nemamo ni borna kola. Kako čujem ovde od meštanina, a i od tebe, sada je put dobar. Pa se pitam, ako je put sada dobar, kakav li je bio pre nekoliko dana. Šta imaš ti da poručiš ne samo gledaocima ove lokalne televizije, jer ova emisija ipak ide na YouTube-u i možda će i neki Srbi iz dijaspore, neki Makedonci u Australiji, ljudi preko 7 mora, što bi se reklo, i sa daljine da gledaju ovu emisiju. Ipak je ovo kulturna baština svetska, rekla bih, ne samo Makedonaca i Srba, ne samo Albanaca iz sela Matejče, ovo je nešto što pripada svima nama, a eto, nama je data obaveza da se o njemu pobrinemo. Radimo li mi to dobro ili ne, ili crno nam se piše, brate. Prvo, dobar dan i srećan dan. Nek nam je srećan praznik, uspenije Presvete Bogorodice. I kako što ste rekli, znači, put je super, mada je bio mnogo loš. Sada je super, znači. Sad je, znači, super. Trudimo se do godine da bude još bolji. Ajde da se, sad te prekidam. Treba malo svesti da se uvede, znači, podigne svest kod ljudi. Da se podigne svest kod ljudi i kao mi što smo se organizovali, evo, da kažem ja, 10 godina, ne više od 10 godina, maltene od posle 2001. godine sam ja svaku godinu ovde, čistimo se, znači izlazimo, trudimo se da budemo sve što lepše i lepše. Ali nažalost, znači, ima neki ljudi što ne su iste mislenici, pa oni dođu ovde pa unište ovo. I prvo što bi rekao, poručio i vlastima i kogoda je, muzejima i znači institucijama, kako da kažem, dok se ne vrati svest kod ljudi i kao što je bilo ranije da dođe policija ovde, tu je imalo policijska stanica, tu je imalo patrola, prvo mora da dođe policija, znači da budu bezbedni ljudi, posle da može svako hoće da dođe kad hoće, da se asfaltira taj put. A zašto da se ne asfaltira? Pa kako da ti kažem, koliko para dajemo za putne troškove za raznorazne političare, 30 godina možemo da napravimo puteve po cele Makedoniji. Samo nešto bi rekao, posle 2001. sve se uredilo, samo ovo ne. To nešto govori ili... Evo, to je poruka do svima, znači ja možda ne pričam dobro srpski, ali to je poruka svima, znači posle 2001. posle taj rankovan dogovor što ga pričamo, sve se sredilo, samo ovde ne. Pa dobro, možda je došlo vreme sada da se združimo svi. Nebitno da li smo Srbi, Makedonci, Albanci, da li smo pravoslavci ili muslimani, kako već rekao, ovo pripada svima nama. Božji hram je Božji hram svugde u svetu. Ja sam se klanjala Božjim hramovima u Indiji. To je, Bog je jedan, molimo se samo na različite načine. Kako sam razumela,
ovde nije bilo ni kapije, pa su ovi ljudi nekako uložili neke napore i snagu da Golema se... zahvalnost, znači moramo da kažemo Ajde, da golemu izvoli. zahvalnost dajemo gradonačelniku Maksimu Dimitrijevskog, ministra unutrašnjih poslova Olivera Spasovskog, Dobro. zato što smo i preko njima destovali da se uredi put, da se uredi oko manastira, I kapija da se stavi. kapije da se Da, naprave, nije bilo kapije kako se dvor da čuva. se sredi, znači Malo od malo. imali smo malo pomoći od institucija. Dobro, ali to očigledno nije dovoljno. Opet ću da kažem, mi smo sa prosečnim autom došli, jedva smo se dopelali do ovde, nema ni jedne table, može sutra, zašto da ne može bilo ko da dođe, zašto da ovo živi jednom godišnje, zašto da ne može Ovo je da živi... kulturno nasledstvo, znači ovo je iz 13. veka, tako da ovo treba ovde da se oživi, može da bude i odmaralište, može da bude i neko bratstvo, da preuzme ovde malo i Makedonska pravoslavna crkva, tu je golema krivica i među njima, isto tako i u vlastima, to je to. Da. Poštovani gledaoci, mi ne tražimo krivca, sada nije vreme za to, sada nije vreme da jedni drugima ribamo nos, ko je kriv, zašto je palo Tursko carstvo, što bi se reklo u narodu. Sada je vreme možda da se samo deluje, da se združimo, uvek ponavljam i u razgovoru sa prijateljima i u crkvi i gde god jesam i čisto pišem o tome, mnogo malih ribica kad se združe mogu da stanu na crtu i najvećoj ribi. Sve dok se ne podigne svest i ne shvatimo da je naša snaga, moć u nama, da je snaga u združivanju i da čak i kakav god bio zakon koji je donešen, zakoni su donešeni od ljudi, jedno su Božji zakoni koje smo nekako zaboravili da poštujemo, pa mislimo da ako odnesemo kilo ulja i zapalimo sveću, da nekako smo završili svoj posao i da tako i sa tim delima pred Boga stati možemo. Ovde ne amnestiram, ne isključujem sebe i sebe stavljam, podsjećam i sebe, podsjećam i vas. Ljudi moji, trebaju nam dela. Da ne bude od reči do dela mnogo predela. Hvala vam. Prelazimo na rubriku Moj gost ili razgovor na Skype-u ili gost u emisiji. Sad, umesto te rubrike moram da je preimenujem, pa da ova rubrika bude Zašto nemam gost u ovoj emisiji. Mnogo interesantno, ja sam do veoma interesantnih i za mene potpuno iznenađujućih uvida došla kako sam ušla u ovu priču koja se zove Komparativ, emisija na srpskom jeziku, ne samo za Srbe iz Kumanova, Staronagoričane, Kučevište, već i za Srbe po Makedoniji, već i za Srbe van granice Makedonije, je da mnogo ljudi za koje smatram da su važni, pametni, časni, lepi, dostojanstveni, odvažni, nešto što je vredno svakakve ljudskog poštovanja i pažnje, prosto iz pristojnosti ne žele da se pojave na televiziji. Neki su se zarekli da neće, neki odbijaju, neki smatraju da im je Facebook kao medijum dovoljan prostor da se nekako izraze. Ja bih voljela da u mojoj emisiji gosti budu ne aktuelni neki likovi sa aktuelnim događajima, već oni koji su bili dovoljno hrabri, pa rekla bih i ludi, da ponesu bajrake i da budu nosioci baklji i svetlosti u ovo tamno vreme. Volela bi da neke od tih ljudi, kao što je Jasmina Stijović, kao što je moj drag drug i prijatelj, jedan od najboljih makedonskih slikara, Sašo Popovski, pijanistka Danica Stojanova, stand-up komičarka Sandra Silađev i da sada ne ređem, ja sam taj moj intimni spisak tih ljudi napravila. Neki su novinari, neki su, ne mogu da kažem reči, influenceri, neki su našli način da se preko socijalnih mreža izraze kad već nisu mogli da rade po institucijama i da tako progovore, da cimaju, osvešćuju, bude. Takve su duše i mene probudili, nisam ja oduvek bila jedno budno ljudsko biće i ja sam bila uspavana lepotica, pa
neko je mene probudio, sad ću ja probati. Ali ovo su važni ljudi koji govore o stvarima koje se ne čitaju i ne slušaju često na televiziji. To su ljudi koji su prestali da gledaju televiziju. Ako se sećate Balaševićevih stihova iz jedne pesme, kako ono beše, pre ih puštali za vikend, sad ih puste pred kamere, ne volem, ako se sećate, tako je nekako išlo. Znači, svašta na malim ekranima ima svoj medijumski prostor. Ovi pristojni, časni, odvažni, vaspitani ljudi su se nekako u svoje male jazbine šćućulili, u svoje školjke sakrili, a tamo puno bisera. Pokušat ću da vam te bisere iznesem na svetlost dana. Biće mi čast ako neko praktično, koliko god se zarekao da nešto neće da radi, da tu reč prekrši i da bude moj gost. Umesto da smo se spremali za emisiju i nekako pokušavala da pohvatam sva pravila ove igre, da li na YouTube-u može ili ne može nešto, da li može klip sa YouTube-a da bude deo ove emisije, i da malo pojednostavim i sebi i tehnici. Ja sam sa Jasminom Stijović malo komunicirala, žena mi je dala blagoslov i bezmerno sam joj zahvalna da bilo koji njen YouTube klip stavim u emisiji, da ga komentarišem. Ispade da je to tehnički nedozvoljivo i nemoguće, pa ćemo u neke od narednih emisija pokušati neka njena videa koja nisu na YouTube-u, već su na njenom Facebook profilu, da ih spustimo i da ih malo prokomentarišemo. To je jedna veoma lucidna, divna žena. Ja ne bi da mnogo govorim o njoj. Ja bi voljela da ona progovori. Ona mi je rekla, komentariši, imaš odvezane ruke, međutim, point nije u mojim komentarima. Point je da u stvari nekako osetite tu lucidnost jednog duha koji ima mnogo malo sujete, s obzirom da je jedna od najboljih srpskih pesnikinja u ovom trenutku, i da ja i ona imamo jednu veoma, po meni, važnu spojnicu, a to je obe smo veliki protivnici celog koncepta o elitizmu ili o nekoj elitnoj klasi, nezavisno da li su elitisti oni koji su studirali književnost, koji su pisci, koji su, ne znam, glumci, novinari, Srbi, Makedonci, pravoslavci, muslimani. Ne postoji elitizam takve vrste, bar ne u mom svetu. Ja ljude delim samo na dobre i loše, na hrabre i kukavice, na časne i nečasne, neiskrene i lažove. To su te podelbe koje ja poznajem. Umesto klipa od Jasmine ide jedna njena pesma koja je praktično i kaver dok ne kupim ja njene knjige. To je kaver na njenom Facebook profilu, pa smatram da joj, eto, iako je nisam pitala, da joj je posebno draga čim je stavila na svom kaveru. O žurbi. Kolevka mi žuljeve pravi na mestima gde sam već porasla i ostarila. Ipak, kroz polja maka ne stižem da te zagledanog u nepregled duše sopstvene dodirom okrznem i kažem nešto prigodno možda, jer žurim koracima nemirnim, jer žurim, a ne znam gde, jer žurim, a ne znam ko. Zašto me hladnom vodom dok ležim u kolevci polivaš, kad ne znaš da li sam to ja? Jasmina Stijović i rubrika Zašto nemam gosta ili zašto divni ljudi neće ispred malih ekrana. Ajde da probamo da vratimo stari stajaj televizije kao medijuma. Pazi sad,
čudnu stvar, baš sam primetila, ali to nije prvi put, ali danas mi je baš palo u oči. Jer bili mi gosti danas, između ostalog Bane Mojićić, ja smo zaigrali, Adriana Jašinina snimila i ja to postavim i na Facebook. I sad mi igramo na jednoj slici, na drugoj slici Nena gleda. Već tim, komentari, neki Koprivica mi piše u komentaru o tome kako Bane i ja igramo, o filmu koji nadživljava vreme i ima osjećaj da je Milo Đukanović reinkarnacija cara Šćepana Malog i tako dalje i tako dalje. I preporučuje film Čovjek koga treba ubiti, domaći film. To je znači reakcija na moj snimak. Ili Lidija kaže, ona pa preporučuje sa YouTube-a neki film jer je izuzetno zanimljiv i naslov mu je Udahni novi život. Samo kakve veze ima novi život sa tim što Banija i Mojićević i ja igramo? Meni uopšte nije jasno. Da li vi to objavite na vašem zidu pa to niko ne pogleda i očekujete kad objavite u komentar ispod toga kako igram ovakve neke stvari i cenite da će to neko da pročita? Evo ja prva nisam pročitala. Ne znam da li je neko pročitao. Što to radite? Zašto to radite? Ne znam. Poštovani gledaoci, braćo i sestre, dragi prijatelji i oni drugi, dobronamerni i oni drugi. Vreme je za odjavu. Ja iskreno ne znam koliko će ova emisija danas da traje. Ono što znam je da sam potražila u nekoliko radnji klepsidru, to je onaj pesočni sat. Čak mi i u telefonskom imeniku gde je devojčica koja je zadužena za tehniku stoji klepsidra, da me podsjeća da treba da skratim svoju priču i svoje priloge i svoje rubrike kako bi mogla nekako da zadržim vašu pažnju. Nadam se da sam koliko toliko u tome uspela ovaj put. Ako ne, prekinite emisiju pa je pogledajte sledeći dan na YouTube kanalu, bar YouTube to dozvoljava da se napravi break i pauza i nešto da se odgleda u više delova. Hvala vam na pažnji, do sledeće emisije Komparativa, ostanite mi živo i zdravo. Hvala.